Derbi devetog kola i do sadašnjeg toka prvenstva Prve lige Srbije svakako je susret grafiča radnički koji su nedelju igra u Beogradu. Grafičar je filijala našeg najtrofejnije kluba Crvene zvezde. Bići to duel dve ekipe koje su do sada osvojile po 14 bodova i trenutno su na drugom odnosno trećem mestu. Prednost belih je u iskustvu. Sigurno da slabost ima, s obzirom da je to dosta mlada ekipa, pre svega ovaj, mislim da je, jedno iskustvo na, na našoj strani i mislim da moramo budemo zreli i pametniji u donošenju nekih odluka i uopšte u nekim stvarima. Ovaj, a, da probamo neke stvari taktički, ako ih budemo odradili, mislim da možemo dosta da ima težamo. Sad, oni imaju naravno, Orlino imaju neuporedivo veću brzinu od nas imaju agilnost, imaju neke stvari u krajnjem slučaju, kažem, to su ozbiljno selektirani igrači, to su igrači koji su na pragu, na pragu prvog tima nadam se pre svega da ćemo ovaj, da opravdamo taj epitet, derbi jeste e, nadam se da ćemo i mi oni pokazati dopadljiv da futbal, da će biti interesantno pre svega za gledanje, jedno sigurno takmičarska prava utakmica i ovaj I nadam se normalno da, da ćemo doneti nešto iz Beograda. To je neki plan i neki cilj i uvek je tako. Zbog teže povrede Milenković je propustiti i ovaj susret. Svaka utakmica u Beogradu za futbolera ima posebnu težinu. Tamo su najveći klubovi, gros stručne javnosti i menadžeri. Sjajni golman Rasko Šuljagić ističe da imaju veliki motiv da se u Pirot vrate sa tri boda. Idemo sa jasnim ciljem kao i do sada, a to je da vratimo u Pirot tri boda, odnosno da nesamo tri boda. Grafičar je sigurno kvalitetna ekipa, dosta mladih igrača, sa druge strane, smatram da smo mi dosta iskusniji. Imaju malu prednost, zato što igraju na veštačkoj travi na kojoj su navikli, na kojoj mi nismo dugo izašli. Međutim, sve to možemo da nadomestimo radom, voljom i željom na terenu, kao što ih hoćemo. Nadam se da nećeš imati novog posla <laughs> pa, u Beogradu. Nadam se da ćemo da kao tim odradimo sve što treba, da zatvorimo gde treba imamo analizu u četiri sata pa će nas trener pripremiti za sve. Mi se ovde ne oslanjamo na pojedinačni kvalitet, već na zajedništvo i kolektiv i to će nam i nadam se doneti dobre rezultate. Utakmica grafiča radnički igra su u nedelju u Beogradu, na terenu pored stadiona Rajko Mitić od 16 sati i 30 minuta.